Dobro jutro ljudi, još jedan vlog, još jedan početak vloga u mom ofisu, jel te? Ja bi ga ono, trudim se da izbacujem koliko toliko redovno, jer opet sam nekako u fazonu zajebio ono perfekcionizam, jer nikad neće biti savršeni uslovi da brajiš bilo šta, bukvalno, u mom slučaju ono, da pravim YouTube video, da snimam, tako da ono, bolje da snimim bilo šta, I nego da tipa postavljam jedan video na svakih mjesec dana kad je sve donekle kao nemam ništa danas, pa onda ja tu sad nešto da izanimiram, napravim neke ludosti, kao imam ovaj trening pa imam intervale pa da ja tu sad nešto pravim neke za animacije. Mislim, u suštini ovo je ono, tako je kako je, većina dana je ovakvih. Radim ceo dan, koliko stignem da istreniram, uklopim oba ako mogu, ako ne, uklopim jedan. Sad mi je prioritet kardio, prošlo je ovo vojvođansko, tako da dosta ću smanjiti snagu, pogotovo što se tiče nogu, odradit ću jedan, možda leg day nedeljno, i koji će biti ono blaži, tipa bukvalno jedino teško ću ići na čučnjevima, jer na primjer prekiče sam radio pauzirane i odradio sam još par vežbi za noge i upalio se ko majmun i sad ne mogu da, ono, juče nisam mogao odraditi nikakav kardio, nisam mogao verlet, nisam mogao trčati. Danas je diskutabilno da li ću uspjeti uraditi išto toga, tako da ono, malo se menja i opet program, više fokus na taj kardio. Nisam mogao odoleti ovom vojvođanskom, morao sam. Znači, ne znam, ima nešto u tom sportu što mi ne da mira noćima. Ništa, pičim raditi, odraditi jedan push, kažem danas, i odradit ću, vraćam bench press, tako da vidjet ćemo kako će on ići. I pokušat ću bajs odraditi večeras, tako da idemo dalje i nastavljamo se. Došao je doručak, pravio reel. Za doručak su bile jaja i palente, bukvalo, malo old school taman, nisam palente jeo, sam mali bio. Sad je na push, tako da prebacujem kameru i ove stvari u ranac sa trening. I to je to, malo sam kasnim s reelovima, tako da se malo izvinjavam, zato što trebam malo više vremena za to i da izeditujem i radim puno i onda malo kasnim, ali probaj sad ovaj vikend da sustignem sve to što sam radio. Uvol mi se, grudi dobro osjećaju. Možeš čak PR neki ići? Nijema. Znaš da nisu mi se ovako, brate, pre se osjećala dobro jako dugo. Šta? Probaj, znaš da je najbolja stvar na svijetu ovoj džugu. Neću ovakav da ležem. A šta će tu biti lez? Brate, za tepih, ono što ide po tepih. Da. Ja našao neki hak na netu. Znaš da preradi posao. Znaš koliko je dobro? Prejako bre, 500 dinara. Možda sam se malo precijenio, 3 seta do radne serije. Nisam bench dugo radio, vidjet ću. Prva. Teško.
spuštam na 115. Malo ću ga lakše ići. Jer ono, ja bih tako sam ga vratio, neću opet da ga moram prekidati. Malo se isto igram sa hvatom sada. Uzimam ga malo šire. Čisto eksperimentišem. Teško. Oče, me prevario, ukolno sam mislio. Idemo PR, ali sam samo bio svežni, samo što je bio jak. Ja bi ga nisam ga radio dugo. Tako da ima smisla. Hello! Nice. Dobim bro. Ha? Ovo je filmski ona bila, brate. Ko Arnold, brate, i onaj, kako je zove, crnja? Apollo Creed. Ne znam pravo ime glumača. A ovo ne mogu sad da stavim u video, jel da? Jer sam rekao crnja. A sta vali. Pa burac kada je crnja, šta da radim, ja. Kada, hoće ovo bude pobjeda, ovako sam... Vićeš, brat. Ostavim ja sve. Inklajna malo, ovo sam bacio u posljednje vrijeme. Sam slonio kuk u kafani. A moj vrati, gledaj ga, na šanku. Još mu pivo samo hvala. Sada nedelju je bilo ovo vođansko izdizanje tegova u Somboru. Bilo je top, mislim, oborio svoj neki PR, takmičarski. Tako da je to bilo dobro, ali da sam mogao bolje dizat, mogao sam. Trzaj mi je bio. 105. Izbacio sam 125. A 110 sam probao dva puta. Jako je bilo blizu, vidjet i 128 probao po 125. I odmah na početku mi je bio dosta odvan od nogu i ostao mi napred i ispao mi napred. Ali ono, imam ja te kilaže, samo jebi, sad nisam 3 mjeseca bukvalno dizo. Trebalo bi ono da se malo, vratim, ali bit će to, ići će to, dobro. Sad posle takmičenja trening će mi se dosta promijeniti, zato što ono, dosta će dosta smanjiti snagu. I više ću mnogo fokusirati na kardio, bukvalno svaki dan ću na što mora da radim. Zato što trebam da ukombinujem i posao i sve to s tim, i kontent i to, tako da ono, gledat ću kog god mogu, ali svaki dan se mora ono, pojaviti i raditi na nečemu. Tako da ono, gledat ću da ostavim jedan dobar leg day, nedeljno, toliko ja mislim da ću moći. I ako napredam, ako očuvam,
ali ono, cilj je da minimalno padnem, tako da ja mislim da će to biti tako. Odradim još pack deck i ja sam završio. Triceps mi je spržen. Ne mogu, pa evo, vidio ovo. 5 ponavljanja s 20. Priješ se s kraju, da nije ovaj. Puš, jer sam bukvalno krepao. Nema šanse. Hju, nisam dugo, ono baš intenzivno, jako radio puš. Ja to se bukvalno odrazilo na trening. Tako da, odradim sad bez opterećenja. Odradim neki pack deck i to je to. Malo je liftinga na pack decku. Gotovo. Kući. Opa. Gotov puš, bukvalno umirem od gladi. Idem jest. Sada šta ću jest, ne pojma, vjerojatno ću foodi promenadu. Možda, u stvari ne, do Rižoto bara. Tamo ima ono ok hrane, mada prvi put kad sam jeo, samo sam jednom jeo. I nešto sam, da li mi se stomak sjebao, ne pojma ni ja, uglavnom nije mi nešto ono leglo. Ali bit će bolje. Ovo tamo klupati i onda na posao opet. Gotov puš, evo mene opet u autu, osuđen na volan, bolje da sam za C položio. Šajn se, gotov je puš, dobar je bio trening. Fino sam se umorio, bio sam svež, tako da ono, jako je lepo raditi trening, kad si odmoran i svež. Samo što mi je malo udario na ego, jer ono, malo mi je opala snaga i na bench pressu, ono, nije baš, brzo sam se umorio i nisam mogao ono da neke težine koje sam radio da izguram opet, jer ono, pre sam radio tipa 120 5 puta 5, ma nije baš bukvalno 5 puta 5 puta 3, 4 i eventualno spustim 115 na još puta 5, 6 tipa ono, posljednu seriju i to je to, a sad sam svaku seriju morao da spuštam po 5 kila i to sam jedva te petice odradio. Tako da ono, definitivno je opala malo snaga, ali dobro, mislim, i te dve, tri nedelje što sam štedeo se ono na benchu, dosta sam, nisam našao neku alternativu, nego sam malo izmijenio, više sam radio incline i ono, malo sam eksperimentisao, malo mi je to došlo, dobro došlo kao neki deload za ramena i grudi, jer ono, odmorile su malo više, tako da ono, sad ću valjda njih redovno pržiti, vidjet ćemo kako će ići. Šljutina, pirinač, neka salatica, to, malo je malo, ali ovo smažem, ovo smažem do kasa djede, ima neka cool salata, ili ću poslati taj posao ti zjedem, vidjet ću to još, htio mi neku cool napraviti salatu, ono poprilično, ono, ima volumena, nije previše kalorično, tako da ću to vjerojatno poslati. Pio sam kuvalo za kafu da imam u džimu sad domaću, tako da, uff, možda čak i jedna od boljih ideja koju sam imao. Jako sam navukao da pravim ove šolje i napravio sam još tipa jedno 10 šolji otprilike, ne bukvalno, ali malo to ne. I tako, da, onako, jako mi je sad cool piti kafu još dodatno, tako da, i ovako sam se drugirao kafom, tako da sad će možda biti još opasnije. Gotovo s poslom, konačno. Sad idem prvo naći mrši poklon. Drugaru tom, jednom mršiću, je rođendan, tako da idem da mu uzmem nešto, pičem kod njega, i onda tek posle, noge su ok, zapravo su malo bolje, tako da ću prvo otvrla kad uđem kući, vidjet ćemo kako će to ići. Sad, pošto napravio da mu je rođendan tematski, kao 50 nijansi kumše, u smislu bučeš kao nešto, neka fura, u stilu nekih njegovih hobija ili nešto je radio vamo tamo, i onda se ti obučeš tako nešto. Ne pojma, pošto radi trenutno u nekoj fence pekari, obuče se kao pekar. Šta je voli da planinari, obuče se kao neki hajker i nešto.
On i ja smo išli jedno vreme na ono sportsko penjanje, jako cool sport, bukvalno jako bi išao, ali nemam gde to da stavim više. Tako da sam uvukao penjačice. Idem na rođendan sad, to je rođendan povlaka useljenje, pošto su se uzeli stan, on, sestra, brazer i onda ono zajedno žive svi. Pa sam uzem neke šerpe, lonci, poklopci, gledao sam nešto korisno da uzem, ne nešto ono bez veze, tako da ono, uzem sam to, valjda im neće biti viška, valjda nisu sve pokupovali. Neću stići večeras bajs voziti, jer je već 11 sati, ja tek sad idem tamo. Tako da, mislim, svakako sam ono upaljen jako, tako da ono, trebaju se nekad izvagati i tako ti neki ono izbori, zato što mislim, znam ja sebe kad pravim izgovor i znam ja ono kako je kad je po planu, već ono neću opet da ispadnem ono tipa kontradiktoran kao treba strčati, to je bilo po planu, ali ovaj trening stvarno je bio produktivan, napravio sam grešku time što sam se ono na nogama, znači nokautirao otprilike noge na dva dana, ono, da ne mogu ništa da radim, zato što sve i da izverlam i ono, to neće biti produktivno, ne mogu toliko sile da proizvedem njima, jer bukvalno me ubijaju, ono, hodam i ubijaju me samo dok hodam, nekad bi verlo nešto malo intenzivnije. Tako da, ono, njega stvarno retko viđam i jedan neproduktivan trening, kao i rođendan drugaru, naravno, ono, treba se stvarno truditi, treba žrtvovati stvari, ali treba nekad biti, ono, realan i ne biti govno, jer stvarno mi ništa neće značiti taj trening, a njemu će značiti, naravno, ako dođem, tako da, ono, normalno da ću otići. Ono, u suštini, to je to za danas, manje više. Skonto sam, na primjer, ono što sam isto pričao za reelove, da ne stižem da kačem i da pravim i to sve, da i newsletter mi je, na primjer, dosta teže pisati, zato što pored posla, pored treninga i još ono pokušavam da ovde, ono, da mi je ovo prioritet najveći što se tiče snimanja i tako nekih pravljenja videa i bilo čega. Mnogo mi je teže pisati newsletter nego pre, zato što dosta manje čitam nego pre i dosta manje imam inputa i pošto, mislim, nije kao da ja sad nešto pročitam, to prevedem na srpski i napišem, ili kao nađem neke ideje, samo ih prepišem, s kojima se slažem, nego ono, uzem ono što čitam, to se nekako upijem i to ono, ne znam kako bi to rekao, ono, bukvalno mariniram otprilike, ono, mislim, ono, nem pojma, razmišljam je kao zanimljiv koncept, pa kao o tome da li se slažem, ne, šta bi ja tu promenio, neko svoj dam, to prođe kroz moj neki način razmišljanja i neki vid kako ja vidim stvari i tako te, ono, neki filter, kroz neki moj filter prođe i onda ja onda stavim na papir, to je na laptop, na papir, i o tome pišem i onda isto tim pisanjem aktivno razmišljam, ono, o tome šta pišem, da li stvarno slažem, i onda tako pokušavam napravim nešto, ono, nije originalna ideja, naravno, ali ono, donekle autentično, zato što ima mog dodira na tome, tako da ono, i kako sad, ono, baš nisam pročitao knjigu, evo već ima jedno sigurno mjesec dana, mjesec i po, i i kako ono, dosta manje čitam, dosta mi je teže, smislim ja na leti meni nešto, ali dosta onako teže mi ide, zato što nemam novih ideja, nemam novog inputa, ako na primjer kad bi sad neko, ne znam, slikao, šta god radio, pisao, a ne izlaže se tome što ga inspiriše, tako i ja, mislim, ono, ne izlažem se nešto preterano tim nekim misliocima, piscima koje ja ono volim da čitam, i onda normalno da nemam toliko stvari o tom da razmišljam, tako da ono, morat ću to vratiti nekako i ono, bar koliko toliko, mislim, realno da sam mogao pročitati 10 strana dnevno, svaki dan mogao sam, tako da ono,
To ću malo probati da korigujem u budućnosti. Također sam prestao da koristim ovu aplikaciju, zato što ne mogu da ispratim njen plan i program, jer u zavisnosti od dana koji ja imam, nekad se ne poklopi sa aplikacijom da ja imam tipa, ona mi kaže taj dan imaš neki long run, neki vožnju bajsa od 2-3 sata, a ja tipa ceo dan sam u teretani, nema šanse to odraditi. Tako da onda ja tu nešto korigujem, kombinujem, već sam par puta tako probavao i onda bukvalno samo napravim haos i onda sam samo prestao. Tako da ću otprilike pratiti neki blueprint taj, samo što ću korigovati za jedno 70%, što ono neće biti ni blizu tome, ali ono, javi ga, mislim, sve je to ono neka avantura, proces, tako da ono, vidjet ćemo, ne takmičim se ja u tome, nije meni cilj da budem prvi, ali ovaj, ono, potrudim se da budem najbolji što mogu, da dođem tamo najspremniji što mogu biti i ono, da dam sve od sebe, naravno, potrudim se da budem što brže što budem mogao, ali ovaj, ja bih ga, tako je jednostavno, ono, mislim, to će više biti test meni mentalni, ono, i fizički, naravno, jer je stvarno teška stvar. Ali opet, ono, ne idem tamo tim nekim takmičarskim duhom gde ono, želim da budem bolji od nekog. Mislim, svakako taj mentalitet kao želim da budem bolji od tebe, ne mislim da je korektan. Jeste, ono, malo je teško odoleti to baš ono u sportu, kad se zapravo takmičiš s nekim, ali ovaj, mislim da uvek ono, nebitno bio to sport, stvarno zapravo takmičenje neko gde se takmičiš protiv drugih i stvarno ono, tvoj rezultat je protiv njih na kraju dana. Ovaj, mislim da i tad ne bi trebalo da se fokusiraš na drugog, nego da se fokusiraš na to da budeš, da bukvalno ono, nema više atoma u tebi da daš i da budeš zadovoljan s tim kakav god rezultat bio, jer nije moglo bolje, bukvalno si dao sve od sebe, nije moglo bolje, nemaš zašto da budeš nezadovoljan, naš rezultat je samo nuspojava toga. Tako da ono, ovaj, jebi ga. To je to, manje više za danas, sad stvarno, to je ono, neki update za ovu nedelju. Sljedeće nedelje, nadam se da ću izvojiti više vremena da napravim neki malo konkretniji vlog. Ali vidjet ćemo, na kraju krajeva uvijek ono, će ići taj nedeljni update, kako su te stvari, šta se dešava. Nekad malo više iz auta, nekad malo više iz teretane, ali će ići. To mi je sad ono svakako cilj u početku, da izgledam tu neku naviku pravljanja ovih videa, neka moja konverzacija sa vama i sa kamerom, jer mi je dalje malo neprijatno, ali ide na bolje, svakako nekako mislim da prirodnije se osjećam dok se snijam i dok pričam u kameru, tako da ono, iće to na bolje, svakako i bit će ono bolje. Ništa, ljudi, vidimo sljedeće nedelje, uživajte, ćao.